Dobrodošli na podcast Svesnost, umetnost, promene. Današnja tema je osjećanje samoidentiteta. Doživlje identiteta u normalnim prilikama je nesvestan. Mi retko svesno mislimo o vlastitom polnom, profesionalnom ili ličnom identitetu. Kada počnemo da se pitamo ko smo, da li smo mladi, da li smo muškarci, žene, koje su nam osnovne vrednosti, težnje i slično, to je pouzdan znak konfuzije ili krize identiteta. Kada smo sigurni da nas cene ljude koje uvažavamo, kada znamo kuda idemo, osjećanje identiteta je negde u pozadini svesti. Pojedinac koji je stekao osjećanje ličnog identiteta ima doživlje kontinuiteta između onoga što je bio nekada, šta je danas, kao i ono što zamišlja da će tek biti. Identitet nije nešto apsolutno, statično, nepromenljivo, već se menja sa uzrastom, sa iskustvom, sa društvenim promenama. Zašto je samo identitet toliko važan? Kada znamo od ko smo, imamo poverenje u sebe i kad smo u stanju identifikovati svoje snage, postajemo jači pojedinci. Drugo, čini nas jedinstvenim i razlikuje nas od svih ostalih. Prije svega, važno je očuvati samopouzdanje, jer jača vaš karakter. I zato povežite se sa sobom uz pomoć geštalt psihoterapije. To je veština koja kada se savlada, može se primeniti, a kada se primeni, može se i naučiti. Ako neko nauči da pliva u bezbednom bazenu, onda može da pliva bilo gde. Zbog čega teško dolazimo do nekih stvari? Zbog toga što se bojimo da rizikujemo i želimo da stvari idu mnogo lakše nego što je to moguće. Drago mi je što smo se družili. Do idućeg susreta, srdačan pozdrav!